Sad u drugoj dimenziji, u haosu je sve. Kad te napadnu u šabe, nije prijatno za ne. Kad napetost poraste, kad uplaše se svi, tad u pomoć stiže Baki, on je zen svemirski. Baki, i motate i žabe, on sredit će sve. A njegova ekipa, pa oni su hit. Tu su Jenny, Pate, Pleko i Billy Duvid. Baki, Zekan Baki tu je. Uvijek novim vestima, Zekan Baki u radu za žabama. U ovoj ljutoj borbi nikad ništa ne zna se. Kako stvari stoje najgore, tek sprema se. Kad svuda ispred tebe samo zloba vidi se. Postoji jedno rešenje, žabe, pazite se. Baki, Zekan Baki tu je. Moćni izes probleme rešava sve. Kad muke tebe stisnu, kad u frci si ti. Kad čini se da su te napustili svi. Ti razum gubiš, tadi sve napeto je. Jedan pakistjani zekan tako pojavit će se. Baki, zekan baki to je. Baki, zekan baki to je. U treptaju oka. Ptice mogu da lete zato što je pritisak iznad njihovih krila veći nego pritisak ispod. Hajde da pogledamo kolibrije. Kolibri su naučna čuda. Ne samo da mašu krilima 70 puta u sekundi, to su jedine ptice koje mogu da lete unazad. Zar to nije fascinantno? Ti i tvoja aeromehanika. Jako me nerviraš, Willy Duvit. Zbog aeromehanike? Zašto? Zato što je za tebe sve naučni projekat. Pa važno je razumeti kako stvari funkcionišu. Važno je znati kako se stvari osjećaju takođe. Evo recimo one koale. One su za malo istrebljene jer je ljude bilo baš briga. Kventin, koala iz oblasti 5 zove Zekana Bakija. Javi se Baki gde god da si. Oblast 5. Tamo koale žive. Hitno je. Žabe su preuzele našu planetu. Zarobili naše ljude i pretvorili naš dom u žablje odmaralište. Pronašao sam ga. Uzbuna, koale su u nevolji. Baki, pomozi nam. Ja! Iskubila sam kontakt. Promeni kurs na oblast 5. Da, i to brzo. Hoću da sredim te žabe. Polako, Bruzeru. Prvo bi trebalo da istražimo teritoriju. Krasne su i baš su lipe. Kad vidim krasne, odmah pomislim na tebe. Ako si nizak, to ti nije mana. Čim imaš krasne, odmah idem moja stana. Krasne su sjajne, meni krasne su sve. Krastače najlepše na svetu su, zar ne? Pa, vazdušni maršale, kada ću dobiti mojih 20.000 simulijana, jer sam onesposobio odbrambeni sistem Sisara? Ma daj, al negatore, pa još uvek ne znamo da li uopšte radi. Pa, dok čekamo, kladim se u 5.000 simulijana da ćete promašiti rupu. Mogao bih da pogodim vezanih očiju. Pozdravi se sa tim simulijanima, gušteru. Vazdušni maršale! Pronašli smo ovu odbeglu koalu. Joj. A ja sam upravo izgubio 5.000 simulijana, vi praznoglavci! Ovde je poprilično tiho, Jednoki. Ako su žabe zauzele oblast 5, zašto ovde nema žabljih patrola? Nikad ne veruj tišini, druže. Sto mu hrabrih zečeva! Ćao, ćao, žabčići! Žablje ljubavne doline su otvorene samo za vas, a specijalne pozdrave šaljem neodoljivom Alnegatoru. Ako me gledaš, Al, nazovi me što pre. Wow, gde je telefon? Daj mi telefon! Šta god želiš, Al, moja močvara je tvoja močvara. Govori, Žaborg. Prekidamo program da bismo vam pokazali kako funkcioniše naš odbrambeni sistem protiv Sisara. Tako je, odlično, sjajno! Moramo da probijemo barijeru! Nemaju nikakve šanse. Trepko predlaže da obrnemo polaritet na plazma topu. Tako ćemo uspeti da prođemo kroz lasersko polje. Magnetsko spajanje završeno. Dobro obavljeno, Trepko. Šta je loše u tome što želim da znam kako stvari funkcionišu? To što je nauka moj život ne znači da mi nije stalo do živih, dišućih organizama. Na kraju krajeva, ja sam takav. Willy Duvit, gde si? Potreban si nam na žaru pravednika. Molim te, aktivno.
aktiviraj svoj fotonski akcelerator. Naš je već upaljen. Jenny! Vili, dođi ovamo odmah, molim te. Potrebna nam je tvoja pomoć da spasimo koale. Koale? Ćao, društvo, šta ima? U ozbiljnom smo problemu, Vili. Ne možemo da se iskrcamo u oblast 5. Da, to je zbog onih žaba. Aktivirale su nekakvu elektronsku barijeru. Pa, nakon što sam pažljivo proučio podatke o odbrambenom sistemu oblasti 5... Da. Ništa mi nije jasno. Neka letelica se približava oblasti 5. Hej, kako je to moguće? Kako su te žabe uspele da prođu? I njihov brod je napravljen od metala baš kao i naš. Shvatio sam! Razlika je u tome što su žabe hladnokrvne, a mi nismo. Odbrambeni sistem je programiran da zaustavi sisare. To znači da ne možemo da prođemo i spasimo koale. U pravu si. Mi ne možemo, ali trepko može. Žablji brod za snabdevanje na 3 sata. Srećno, veliki momče! Bingo, pronašao sam otvor. Nemoj da uradiš ništa što ja ne bih, Trepko. Ajde, ajde, brže, vi koale ste baš slabašne. Jao, ja baš volim čokoladne skakavce. E, pa žele komarci su bolji. No, šta je ovo? Verovatno samo neki novi delovi za žaborga. Ja sam sit. Idemo. Nadam se da je moj mali drug dobro. Ne brini, Bruzaru. On zna da se brine o sebi. Ako neko može da ugasi taj odbrambeni sistem, to je Trepko. Dobrodošao u oblast 5, androide prve klase. Žaborg! Da li ovo čuveni Trepko o kome smo tako mnogo čuli? Moguće. Haha, tamo odakle ja dolazim, špijuni ne žive dovoljno dugo da bi ispričali zašto špijuniraju. Predlažem da bacimo malog buljavog u vodu i ostavimo ga da zarđa! Na sreću, ja imam superiornije rešenje. Kažem ti, dopada mi se, gospođice Lilipeg. Pogledaj te kraste, predivno. Nije predivno kao gospođica Krokovil. A sada, trenutak koji ste svi čekali, krunisanje ovogodišnje mis žablje televizije. Spremne, devojke, bubnjeve moliću. Ajde, ajde, proglasi već ja. Pobednik ovogodišnjeg takmičenja i nova mis žablje televizije je... Pobegao je! Hvatajmo ga! Ko je pobedio? Ne znam, ali ako ne uhvatimo tog androida, mi ćemo izgubiti. Upali alarm! Niko neće pobeći žabljem vazdušnom maršalu! Stolu bubaš, aba! Žablji bataci, moje omiljeno. Da, juga! Čekaj, hajde da se dogovorimo. Uzmi ovo. Ovo mi je jedna od omiljenih medalja. Vi gomilo glupana, on je hologram! We'll be right back.
Četiri žablje letelice se brzo približavaju. Jednoki, ti nastupaš, napadnuti smo. To je 4-1. Ne bih im bio u koži. Čekaj, ne pucaj. U jednoj od letelice je trepko. Obustavi paljbu, Jednoki. Jenny, otvori desno krilo. Desno krilo otvoreno. Redu sada! Pucaj iz obe cevi, Jednoki! Stiže teška artiljerija, vi glupe krastave žabe! Ne, ti budalo. On samo misli da je pobegao. Ja sam se postarao da nam umakne. Nama to nisi rekao. Da, mi smo ga baš dobro čuvali. Čuvali ste ga upravo onako kako sam od vas i očekivao. Ha, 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 ha. Baš si nas zabrinuo, Trepko, ali dobro si se snašao sa tim žabama. Zapravo odlično. Drago mi da si se vratio, mali druže. Da li si deaktivirao odbrambeni sistem? Odbrambeni sistem je deaktiviran. Pa onda hajde da sredimo te žabe! Pogledajte! Ti prljavi sisari se vraćaju! Ja ću aktivirati odbrambeni štit! Ne, to neće biti potrebno. Moram da odam priznanje Trepku. Sad kad nema odbrambenog štita, lagano letimo. Robot sad mora da uradi ono za šta je programiran. Ne, ne mogu to da uradim. To je naređenje. Ne mogu. Moraš da uradiš ono za šta si programiran. Ne moram. Moraš. Šta se događa? Sistem za upravljanje je potpuno poludeo! Idemo pravo prema suncu! Ura! Završeno! Da, programirao sam tog androida da sabotira sobstveni brod. Sada kada nema Zekana Bakija da nas zaustavi, univerzum će biti naš! Kompjuter uopšte ne radi. Nešto se desilo, Trepku. Pronašao sam ga sa pokidanim kablovima. Sistem za hiperpogon je uništen. Zbog toga smo izgubili kontrolu. Zašto bi Trepko sabotirao nas? Ovo je žablji čip. Trepko je bio reprogramiran. Vili, možeš li da popraviš sistem za hiperpogon pre nego što udarim u sunce? Prvo moram da popravim Trepka. Ako uspem... Da, bolje požuri. Ovde postaje pakleno vruće. Žaborže, vrati se na matični brod odmah. Sada kada je Zekan Baki istrebljen. Planovi za konačnu invaziju na Sisare mogu da se aktiviraju. U redu, vazdušni maršale, a šta je sa mojih 20.000 simulijana za odbrambeni štit? Odbrambeni štit? Šta će nam tvoj odbrambeni štit? Uništili smo Zekana Bakija! Slušaj, stari druže, želim da budem plaćen i to odmah. Izvini, ali ta tvoja tehnologija je bespotrebna, bojim se da ćeš ostati... Šta je to? Iznenađenje, to je robot pčela ubica i ako me odmah ne isplatiš, pčela će te ubosti po jednom za svaku krastu na tvom telu. Juu!
Šta ti radiš ovde? Inženjer Trepko se javlja na dužnost. Ponizni robot je uspeo da pobegne pre nego što se sudario sa suncem. I dalje je reprogramiran. Misli da je na tvojoj strani. Da, pa, ja nemam vremena za tebe sada. Idi odmori malo. Ti si se pobrinuo za Zekana Bakija, mi ćemo se pobrinuti za tebe. Inženjer Trepko, vama na usluzi. Moji simulijani, vazdušni maršale. Inženjer Trepko, kapetanu Zekanu Bakiju, da li me čujete? Jasno i glasno, Trepko, nastavi. Odbrambeni štit protiv sisara je onesposobljen. Možemo da nastavimo sa misijom spasavanje koala. Svaka čast, Trepko. Naseli su. Zahvaljujući Viliju koji je pomogao Trepku, hiperpogon je popravljen u rekordnom roku. I bacili smo onaj kanister sa gorivom na sunce. Tada su zaista pomislili da gorimo. Da! Hajde da sredimo žabe! To sam ja, Quentin. Moja intuicija mi govori da se te ljigave žabe toliko zabavljaju da ni ne slute da smo ovde. Hajde da im pokvarimo zabavu i sredimo te krastave zelene punoglavce. Ne tako brzo, Jednoki, nas ima svega nekoliko, a njih je gomila. Potreban nam je plan. Ja imam jedan. Ako se ovde neko mrdne, spljeskaću ga. Ovde Bruzer, veliki, razjareni, pobesneli babun. Kada počinjemo, Vili? Za 10 sekundi, Baki. 4, 3, 2, 1. Uživa si u programu, Bruzeru. Ovde, Bruzer, da. Bruzer, Bruzer, obraća vam se razjareni i pobesneli babun, a sada me dobro slušajte, vi žabetine. To je pobesneli babun! Bežite! Ja sam nezaustavljiv, nepobediv i nekontrolisan sam. Da, juga! Volim žabe, a naročito žabe koje plaćaju svoje dugove. A, i želim da sve žabe odu s ove planete odmah. Niko je to rekao? Ako ne odete, vi punoglavi, krastavi, ljigavi stvorovi, osjetit ćete moj gnev i to odmah. Prestanite! Prestanite da bežite! To je trik! On nije stvaran, on je hologram! Ma daj, ale potrebna mi je tvoja pomoć! Pomoć prijatelja? Naravno, za još 600 simulijana. Slušajte, svaku žabu koju vidim spljeskaću, smrviću i zdrobiću. To su oni lukavi sisari. To je nemoguće! Žabe! Nisam znao da hologrami mogu da pucaju. Sad su naši! Ovoga puta, Zekane Baki, bit ćeš rešpečen! Da, juga! To je pobesneli babun! Nema babuna, kažem vam! To je jedan od Trepkovih trikova! Ne može me dva put nasamariti! Ovaj ružni zubati majmun nije ništa drugo do hologram! On jednostavno ne postoji! Kako to misliš, nisam stvaran? Bežimo, dame, joj, bežimo! Bežimo, dame, bežimo! Ne možeš ovde da me ostaviš. Duguješ mi 600 simulijana.
Tuži me! Plati mi! Tuži me! Plati mi! Tuži me! Plati mi! Tuži me! Plati mi! Plati mi! Plati mi! Plati mi! Da juga! Uspeli smo, baki druže moj! Natarali smo te punoglave krastače da pobegnu! Kventine, ti i tvoji prijatelji ste konačno slobodni. Ali šta ako se žabe vrate? Ja ću se postarati da se ne vrate. Mogu da reprogramiram odbrambeni štit protiv sisara u štit protiv žaba. Sjajna ideja, Vili. Možda ćeš jednog dana ti dobiti priliku da spasiš ugrožene vrste od zlih ljudi. Ili možda od zlih žaba. O, Vili, ponekad si tako blesav. Da, a ponekad sam i ozbiljan. Sad u drugoj dimenziji, u haosu je sve. Kad te napadnu žabe, nije prijatno za ne. Kad napetost poraste, kad uplaše se svi, tad u pomoć stiže Baki, on je zec svemirski. Baki, i modade i žabe, on sredit će sve. A njegova ekipa, pa oni su hit. Tu su Jenny, Pater, Trko i Billy Duvid. Baki, Zekan Baki u radu sa žabama. U ovoj ljutoj borbi nikad ništa ne zna se. Kako stvari stoje najgore, tek sprema se. Kad svuda ispred tebe samo zloba vidi se. Postoji jedno rešenje, žabe, pazite se. Baki, Zekan Baki to je. Te svemoćni zez probleme rešava sve. Kad muke tebe stisnu, kad u frci si ti. Kad čini se da su te napustili svi. Ti razum gubiš, tadi sve napeto je.